U ime Oca i Sina, Svetoga Duha. Amin. Hristos Vaskrse, vasko se rođeni moji, neka vam je na zdravlje i spasenje svakodnevna molitva i svakodnevni doživljaj Vaskrsenja Hristovoga, koji se produžava iz dana u dan, ta velika radost koju smo doživjeli, sa ovim praznikom, a evo sada kroz sve ove nedelje do uh, svete pedesetnice, silaska sve do svetog duha naposlale, mi obnavljamo na neki način i obogaćujemo to veliko iskustvo našeg života i naše vere. Ova prva nedelja, dakle, posle vaskrsa svetla, bila je u pravom smislu reči jedan veliki bljesak, plažene svetlost koji nas je ozario i koji nas zari tokom cele kalendarske godine. Zato mislim da jedini istinski pozdrav kada se susretnu dva hrišćanina, dve hrišćanke, hajde ja da budem malo rodno senzitivan, dakle, treba da se pozdravljamo Hristos se, va istino Vaskase. Svi drugi pozdravi nižeg su nivoa i manjega sadržaja. I zato mi sve naše emisije na kanalu Vidov, da ne vidim da se to sve više odomaćuje u čak našem verskom životu na širem planu. Evo počinjemo pozdravom u Hristos Vaskase, Vajsjeno Vaskase. Ali, u prilice sam sada da objavim i vama i sebi. Koliko je naša vera bogata, koliko je slobodna, koliko je rasterećena svakoga fanatizma, svake uskogrudosti, svakoga ljudskog minimalizma, sitničarenja, zatim pritvorstva, farisejstva. Ko bi rekao da posle te blistave nedelje ili u velikog dana Vaskasenja, Naša sveta crkva posveti drugu nedelju dakle posle Vaskrsa ne čoveku koji je simbol neverovanja i sumnje u evanđelju. To je Sveti apostol Tom. I druga nedelja posle Vaskrsa je Tomena nedelja. Zar ne bi bilo logično ajde sad da mislimo ljudskom logiku, da to recimo bude nedelja Svetog Ivana Bogos onoga dakle koji je izdržao pod krstom Hristovim do posljednjega trena, ili nedelja presvete bogorodice, ili postavljam pitanje, zašto nije nedjelja mironosica tih divnih devojaka koje su u stopu Hrista pratile, ni trena jednoga nisu ostupile od njegovog puta, propatile sa njim sve užase, sva stradanja, i pohitale na grob prve i ponele mirise nardovno, nardovolsku pocenog mira da pomažu Isusa sve što nije druga nedelja krajnje logično je tako prema našoj ljudskoj logici bilo bi da to bude nedelja mironosica ili recimo nedelja sv. Jovana Krstitelja ili Jovana Bogoslova presvete Bogorodice gle Majka crkva uzima upravo ovu nedelju prepunu kontroverzi na prvi pogled. Apostola tome koji je posumnjao. I to otvoreno rekao apostolima, kada su mu rekli da su vidjeli vaskrstvo s gospoda. Dok ne stavim prste, ne dok ga ne vidim, nego dok ne stavim prste svoje u nane od klinova, neću verovati. I gle, divni gospod naš, Isus Hristos. On se na kraju javlja, prozrevši duhom svojim da i Toma s apostolima ulazi u sobu i kaže Tomi, Tomo, priđi i stavi prste u rane od klinova i ne budi neveran, nego veran. A Toma, ne stavljajući više, niti želeći da stavi prste u rane od klinova, spontano uzvikuje sav radosta. Gospod moj i Bog moj. Gospod sada hoće da definiše sumnju. I kaže, Tomo, zato što si me video, poverovao si. Blago onima koji ne videše, a verovaše. Naša današnja emisija nosi naslov Nedelja blažene sumnje. Tomina nedelja ili kako se boriti protiv sumnje. Toma na jevrijskom jeziku znači blizanac i njega i zovu Toma Blizanac, međutim Toma nije bio Blizanac, nije imao ni brata ni sestru Blizanca ili Bliznakinju, nego ime Toma na jevrijskom jeziku znači Blizanac. Sveti Vladika Nikolaj i drugi neki sveti oci govore pravo da je gospod izabrao takvog aposla koji nosi to ime, da pokaže blizanaštvo vere i sumnje u jednom čovjeku čovjek je biće vere i bit će sumnje naša današnja emisija dakle zbog toga nosi takav naslov kako se boriti protiv sumnje a drugo nedelja blažene sumnje otkuda ovaj naslov blažena, kako može biti sumnja blažena u jednoj crkvenoj pesmi ove nedelje peva se na crpnoslovenskom o blaženo je domino nevjerije. Rođeni moji, priznajmo sebi koliko nam znači ovo tomino neverovanje, tomina sumnja. Jer gle, evanđelist ništa ne preskače. Neće da skrije slabost jednog apostola. Piše o dodricanju apostola Petra tri puta od gospoda. Piše o tome kako je, videvši Petar vaskrstvo od gospoda, kako ide po moru, rekao, gospode, hajde da dođem tebi. A on mu je rekao, dođi. To i Petar polazi, da počinje da tone. A gospod mu kaže, maloverni, zašto si posumnjao? Apostol i evanđelist to obeleži. Bilež dakle izdajstvo judinu. Mogao je to da preskoči. Ljudi moji, mnogo sablažnjivo je da jedan od apostola Hristovi je sa najvećim poverenjem. Jer kome se daje blagajna? Pa blagajna se daje onome u koga se ima najviše poverenja i ljubavi, dodao bi. A to je juda. I nema sumnje da je gospod ljubio, voleo judu. Da imamo poverenje u njega. Gle, on ga izda. I apostol to zapisuje. Zatim, evo, primjer svetog Jovana Krstitelja, onoga za koga je gospod rekao da je najveći između rođeni od žene, našavši se u uredovoj tamnici. Zamišljam je kao jedan podrum toga irodovog carskog dvora u kome tamno je sužanj zbog toga što je samo opomenuo cara da nije lepo da se oženi ženom brata svoga. Da ne pravi takvu sablazanu narodu. Ne moral takav. On ga je vrgao u tamnicu i u toj tamnici okovan, dakle, tamnu je sveti Jovan, a iza njega u dvoru urnebe Sorgija, car slavi rođendan, Salomija igra, i rodijadina čerka, i o doševljenju pijani car obećavaju šta god hoće da zatraži da će ispuniti i, kao što znamo, završetak ona traži glavu Jovana Krstitelja. Ali, dok je tamnovao u tamnici, njegovi učenici su dolazili do prozora tamnice sa vozenim rešetkama i slušali poruke svoga učitelja Jovana Krstitelja. Jednog trenutka Jovan ih šalje da idu i da pitaju Hrista da li je on obećan Mesija i drugog da čekaju. Sveti oci govore da bi opravdali eto, ovo slanje učenika Jovanovih, da Jovan nije sla učenike radi svoje sumnje ili kolebanja, nego da njih utvrdi u veri. Neka mi bude dopušteno da ja kažem svoje mišljenje i neka to bude moj greh. Ja mislim da je Jovana slomila sumnja. Slomila ga je pitanje, čekaj, ako sam ja krstio gospoda na reci, da, ako sam 30 godina žive u pusti, ako sam video goluba kako silazi si na njega, ako sam čuo reči sa neba, ovo je sin moj ljubljeni, njega poslušajte. Ako je on, dakle, spasitelj sveta, sve ukupno rekavži, pa svršno sam onda ja u tamnici. Kakav bi to bio spasitelj, ako je ovo njegov prvi kum, prijatelj, krstitelj, preteča, je dopao ovakvih muka i iskušenja. Idite da još jedanput put proverimo, neka on sam o sebi kaže šta je. Dakle, posumnjao je Jovan ta činjenica meni lično, kao Ljubomiru Rankoviću, hrišćanin znači ogromnu, ne slamku spasa, nego ogromni brod spasa na pučini mora i moje vere, koga se često domogne, makar krajička njegovoga, kada najđu talasi sumnje, a nema čoveka na koga ne navale ti talasi. Nemojte Rođeni moji, da se sikirate kada naleti tala sumnje. To demoni, crni, puštaju svoje frekvencije zla. Brojnih pitanja. U čoveku se tuče strašna bitka između uma i srca i duše. Um na jednoj strani racio, racionalno. On pita što ovako, što onako. Dosadno, demonsko, zapitkivalo to je um ljudski. On bi želeo sve egzaktno, dakle, eksperimentalno da proveri. To mu se pokaže, da se vidi, kao što je Toma tražio da stavi prste vrane od klinova. A duša kojoj stanuje Bog i srce, te je njegov presto, uvijek su u jednom zanosu verskom, lepoti verskoj i divoti jednog verskog osjećanja. I kažem, tako traje ta bitka. Evo te bitke i kod Jovana Krstitelja. Šta govori? A kako bi mogli da protumačimo i reći gospoda Krisa Znao je da je došao da bude spasen, da mora postradati. Znao je kao Bog, ali je obukao se u telo ljudsko i u gecimanskom vrtu kada se moli. Moli se ocu nebeskom da ga mi moj čaša. Poklekao. Poklekla ljudska slabost. Ivo Andrić na jednom kaže, ova molita pokazuje da je bio istinski i Bog istinski čovjek. Za velikog Lombelovca ovo je bio presudni dokaz njegove vere. A Ivo je bio veliki, dakle, pravi istinski hrišćan. I na kraju, da kažemo i ovo, sa krsta, u agoniji, u mukama, svirepim i teškim poniženjima. Gospod Hristos iskovara sedam čujenih reči, među njima je ona jedna, Bože, Bože moj, zašto si me ostavio? Pa da li je zbilja nebeski otac prepun ljubavi ostavio svog jedinorodnog sina? Nije. Nije ga ostavio. Ali ljudska slabost razapete na krstu. Ljudsko telo. Dakle, uliknulo je sumnju iz gospoda Hrista. I time opet gospod je dokazao da je bio i čovek. Kao čovek je postradao na krstu. Da iskupi grehe od Adama i Eve do kraja sveta ljudske. Naravno, njegovo telo počiva u grobu ali zato i vas kasava. I to je ta večna velika subota i čekivanja našeg. I među Hristovog vaskasenja i onog opšteg vaskasenja, kada ćemo nastaviti život ne više samo duhovno, kao anđeli na nebu, posle našeg blaženog usnuća, preseljenja, nego kao nova bića, kao novi ljudi u novom nebu i u novoj zemlji. Kakva će biti telo, to ne znamo. To ne znamo, to je tajna. Razmišljam, kada dođem ovako star, mnogi moji drugovi, prijatelji, konačno i moj sin, otišao je mlad. Da li će me prepoznati ovako starog, izboranoga, izmenjenoga lika? Ne prepoznajem sebe na, i, na slikama moje mladosti. Kad sam bio džak u bogoslovi, dečak, student, sa svadbe moje, kao mlad džakon. To je potpuno druga ličnost. Telesno gledajući. Pa i duhovno. Bio sam nezreo. Kao mladi pupoljak prolećni. Da li će me prepoznati, kažem ti mladi ljudi, a da mi budu sreli. Hoće. Zato što će gospod svima nama dati jedno opšte telo koje će možda biti oblikovano našim unutrašnjim telom, da pa tako figurativno kažem, dušu. Kakve lepote je bila naša duša i naše srce, takvo će biti i naše telo. Možda će baš lepota ili rugoba toga tela biti ikona naše ličnosti i našega unutrašnjega bića i našega stvarnog života, možda kažem. Eto, ne bojte se rođene moji sumnje I rekoh, sumnja i vera je su u većitoj borbi u srcu ljudskom. Kod najvećih. Kod najvećih, dakle, svetitelja. Tako je bilo. I moralo je tako biti. Jer je čovek, biće, i vere i sumnje. Konačno da kažem mi ovo. Vera je dar. Nekome je taj dar dat u izobilju. Da mu kažete da ste vidjeli i sreli u sred grada dinosaurusa kako potpisuje knjige stanju je da poveruje i kako bi naš narod rekao da primi zdravo za gotovo A ima ljudi koji hoće da stave prste u rane od plinova, hoće da to egzaktno bude, dakle, očima dokazano i opipano ruka. Jean-Jacques Rousseau, jedan veliki francuski filozof, je rekao da je vera moć čovjekove duše. Nekome je ta moć, rekao, data u izobilju, a nekome Bog me uskraćena. I mučenik i paćenik celoga života kao grešan sa dušom se bori da se domogne vere, čamca vere, slamke spasa vere. Vera je velika osobina ljudske duše i moć njena. Nekima rekoh, da, ta što Bog tako radi, on to najbolje zna. Ali evo, naravno, crkvena pesna je odgovorila, o blaženo je tomino nevjerije. Koliko nama znači ovo tomino neverovanje? Ne bismo znali da nije neverno u tome da je Hristos baš vaskasao sa telom i da je taj sumnječavi i neverni Toma uzviknuo Gospod moj, Bog moj, da nije bilo njegove sumnje. A nama njegova sumnja je donela obilje darova i blagoda. Ne bojte se sumnje za to, rođeni moji Sumnja je posrta Kad nas uhvati sumnja, trgnimo se. Završit ću sa ovim. Moj omiljeni Dostojevski, čovjek vere, koji se rekao najveće vjeruju u istoriji hrišćanstva. Vjerujem da nema ništa lepše, ljubkije, simpatičnije, savršenije, uzvišenije od Hrista. I ne samo da, njem, da nema njemu slična, nego ne može ni biti, i sa suremljivom ljubavlju govorim sebi. Kada bi je neko dokazao da je istina izvan Hrista, ja bih pretpostavio da ostanem sa Hristom, a ne sa istinom. I taj i takav Dostojevski u jednom pismu, jednom svojoj prijateljici, Natali von Vizinoj, kaže, koja se žali na sumnju: ne boji se sestro kod mene je isto tako. I kako mi se upamtite ovo? kako mi se na jednoj strani pojavi snažna vera. Iz toga trenutka kao na suprotnom tasu terazija javlja se strašna sumnja. I to je neprekidno klaskanje i povijanje na levo i na desno. I znam da će tako biti do posljednjega moga časa života. A onda nastavlja, a mi smo to preskočili. I kaže, ali, pratite pažnju, Pokat kad, ponekad samo. Mi Bog daje časove savršenog mira. Dakle, ne sičem ih ja sam, nego je to Boži dar. Ponekad mi Bog daje časove savršenog mira i u tim časovima ja verujem, ja volim. Pazite, ja volim. U tim časovima mira koje Bog daje. Samo se tad može voleti. I kaže, i vjerujem da i mene vole i u tim časovima ja sam formulisao svoje vjeruju. ono je sasvim prosto i evo nje, evo njega i onda govore ovo ja vjerujem da nema ništa lepše dublje simpatičnije od hrista kada bi neko dokazao da je istina izvan hrista ja bih ostao sa hristom ne sa istinom ne bojte se sumnje sumnja je kovačnica vere kod mene je tako isto često čitam bibliju koliko zagone koliko čudesnih događaja pazite kit progutao i onu i tri dana bi utrobi kita i onda ga izbjegavao na obalu on ostao živ teško povjerovati a sveti Nil sorski. dakle meni teško ima male darvere ali se bori. a sveti Nils sorski na tu primjedbu jednom ateisti, nekom ljubomiru ranković recimo. Koji ga upravo pita, kako je to moguće? Kako možeš u to da veruješ? Ovaj čovjek koji je bio prepun darova vere, kaže, he, brate, moj. Kada bi pisalo u Bibliji da je Jona progutao Gita, kita, dakle tu morsku grdosinu, mali čovjek. Dakle, kada bi crkva rekla ili Biblija, da je Jona progut, progutao Kitaj, i da ga je držao u utrobi tri dana i izbljuvao ga na morsku obalu, ja bi povrlo. Kapa dole, svaka čast, sveti i nile, blago tebe. A mi sa malo verom borit ćemo se. Rođene moji, borite se i ne bojite se. Čak bih rekao, Kto to sam preživeo u teškim časovima moje živote Golgote, Sumnja je također dar. Ona je kovačnica veve. Blago onome ko uspe za vrijeme svoga života da se sam izbori za taj dragoceni biser, za to skriveno blago u polju o kome govori Hristos u Evanđelju, Mislim da će njegova nagrada pred Bogom biti mnogo veća od onih kojima je dato. Više a možda su ponekad izgubili. A ovi koji su iskovali trudom, znojem krvlju suzama, molitvama, paskezom, podvigom, bit će stostroko nagrađe. Hristos vaska se braćo, sestra.